Nismo svesni da naše postupke kontrolišu drugi. Uspevaju da nas ubede u nešto u šta lično ne verujemo. Jesmo li mi to izmanipulisani? Ko su manipulatori oko nas? Da li smo svakodnevno izloženi socijalnom inženjeringu? Kako da prepoznamo lažni marketing? RTS Lab. Manipulacija. Sreda u 18. na kanalu RTS Nauka.